po drevnom srpskom kalendaru, krajem marta 2019. godine, nalazimo se zapravo na samom kraju 7527. Početkom aprila, kada se budu susreli zimsko, to jest severno i letnje, odnosno elektromagnetno zračenje sunca, počinje nova 7528. godina. Srpski kalendar u potpunosti je zasnovan na aktivnostima sunca, usklađen je dakle sa izvornikom i uzrokom prirodnih pojava na zemlji, i po tome se suštinski razlikuje od današnjih kalendara, koji su izraz volje pojedinaca, a potpuno neusklađeni sa događajima u prirodi. Po srpskom kalendaru postoje samo leto i zima. Leto se poklapa sa novom vegetacijom i traje od aprila do oktobra, dok zima traje od novembra do marta. Simbolično, zima počinje oko Mitrovdana, kada prevlada zimsko elektromagnetno zračenje sunca. Jedan od najbitnijih datuma po srpskom kalendaru je preobraženje, koje se uvek pada 19. avgusta. Zbog priliva materija sa sunca, od preobraženja se menja sastav kiša koje padaju, te do tada blago kisele kiše, važne za kvalitet poljoprivrednih useva i plodova, postaju bazne. Srbi u srednjem veku kalendar obeležavaju posebnim simbolom, lukom sa dve crte koje ga presecaju. Ovaj simbol pronađen je i u okvirima vinčanske kulture. Iako je kroz istoriju bilo raznih pokušaja prisvajanja srpskog kalendara, do danas kroz spomenike i stare spise, ali što je još važnije, kroz narodne izreke i običaje, ovaj kalendar sačuvan je isključivo kod Srba. Srpski kalendar ima simbol za vreme, jedinstveni simbol u svetu, po kome se i prepoznaje srpski kalendar. Taj simbol je nađen u vinčarskoj kulturi. Znači, prvi počeci, ako hoćemo da kažemo od tih artefakata, počinje iz vinčarske kulture. Normalno, vinčarska kultura mnogima sveta, pa je negiraju. Ali zapis je zapis. On se ne može izbrisati. Postoji vinčarski kalendar, sunčev vinčarski kalendar. Interesantno da po tom kalendaru postoje samo leto i zima. Kao i po srpskom kalendaru. Kao i po srpskom kalendaru. I baš presek se nalazi za vreme Mitrovdana. Taj uopšte pristup je elektromagnetni i on se ne može nekim fizičkim metodama ili nekim fizičkim saznanjima znati. Jednostavno, to mora da je to proizvod neke visoke civilizacije. Jer od 365 dana reći da će se energije susresti na Mitrovdan i da će početi zima, to ne može bilo kakva normalna ili slaba civilizacija da kaže. Znači, mora postoji civilizacija sa elektromagnetnim pristupom, znači nematerijalnosti prirode. Jer elektromagnetni pristup je u stvari pristup izučavanja prirode putem nematerijalnih sila, a ne materijalnih. Hajde onda da pričamo o samoj suštini tog našeg praktično kalendara, koji nam omogućava i on govori zapravo o mnogim drugim saznanjima, ne samo o kalendarskom beleženju vremena. Koja je suština te razlike? Vi ste nešto već rekli, hajde da malo produbimo priču. Znači, postoje samo leto i zima, leto i zima su u istoj godini, je li tako, za razliku od klasičnog kalendara gde leto pada u jednu zimu u drugog, pa hajde malo produbite nam, objasnite nam u čemu je ta suština, zbog čega je on tačniji, precizniji i zbog čega nam on mnogo više govori o prirodi sveta u kome živimo nego ovaj klasičan kalendar. To novo leto počinje tako što se dolazi do preseka dve energije koje dolaze sa sunca. To je presek dve energije koje ulaze na južnu i severnu hemisferu. Pokazuje u stvari energetski bilans planete Zemlje. Drugi presek je presek na Mitrovdan. Ta dva preseka u stvari pokazuju veličanstvenost vinčarskog simbola koji je ucrtan u tom vinčarskom kalendaru. Da, mi ćemo ga prezentovati dok pričamo, gledalci će mogu da vide razne ilustracije i tako dalje. Hajde da kažemo nešto o tom samom simbolu, kad smo se već pomenuli njega. Dakle, to je jedna, ja ću reći ovako nestručno, laički, jedan luk sa dve recke, sa dva preseka. Pa nam kažete šta je tu u stvari?
Vidite, u svetu kalendara samo dva kalendara imaju simbol za vreme. To je jevrejski i srpski. Jevrejski kalendar ima jednu kosu crtu usmerenu prema nebu, a srpski kalendar ima luk sa dva preseka. Što znači da u toku jedne godine, kalendarske godine, sunce ima dva preseka, a to je sada aprilski i mitrovdanski.